Kad ste došli, kažete? Pola deset. Jutro su. Da, tamo je red je bio pod drvotu. Tamo. Aha, a gdje je supruga sad? Sad je unutra na pregled. Ušla je? Ušla je sad. Od pola deset, a kad je ušla? Pa je ovo pre 5 minuta. A odakle ste? U Triglici. A iz sela ste došli? Da. I šta sad kad se pregleda posto toga? Pa je sad kad na kontrolu trebalo bi da idemo. A na kontrolu? Pa što ne sede ljudi unutra? Ne. Pa unutra da sede u šatru. Aha. Ne, jedna klupa ima samo. Hm? Samo jedna klupica ima. Samo jedna klupa. Ma nije dobro. Ma nije dobro. Ne, distanca nema ništa. Gdje je dobro. E se zna red, jel prozivaju ili? Pa prozivaju, prvo čekaš da će predeš knjižicu i izmere temperaturu, ne znam. Dobro, pa izađeš opet napolje pa će pa te prozivu. Čeka prvo da red da stigne... Da se prijaviš. A posle ponovo. A čime ste došli iz sela? Pa kolima. Kolima. Ne mogu ti kažem dobar dan jer nije dobar dan. Dobar dan. S obzirom na ovu epidemiju koja nas je pritisla. Kada si došao jutro? Pa jutro sam došao, oko 8 sata sam predao knjižicu, sad sam završio. U suštini... A kad si ušao, knjižicu si predao? Knjižicu sam predao oko 8. Oko 8, malo pre sam ušao. I kad si ušao? Pa pre nekih pola sata oko 1. Pre pola sata, znači od 8 pa... Pa od 8 do 1. I koliko traje sam pregled? Pa sam pregled traje 10 minuta, znači doktor pregleda pluća i to je to, pregleda grlo, ustanovi se tome i to je to. Jesi se testirao? Nisam, jer mislim da nema potrebe. Osećao sam samo... A šta ti rekao doktor? Pa osećao sam blagu temperaturu zadnjih, znači 2 dana. Oslušao mi je pluća, rekao je da je sve u redu i to je to u ponedjeljak. Koliko vremena si imao temperaturu? 2 dana. Sad, ovih dana? Da, subota. A neke druge bolove? Ne. I šta ste napisali? Pa napisali su mi, znači... Zdravo, blago. Pošteda. 7 dana i to je to. Aha. E, radiš nekde? Radim u svojoj firmi. Odakle si? Ispirot. Ispirot. Dobro, dečko. Čuvaj se. Ćao.